Ili se kazni kad se što? Nemojte me kaznat! Slušaš, kad se tam kako može da te kaznat? Kaj ti je šičano? Kako će se kaj šičice? Ajde, ne smijem da se guškame. Papa nije ovo. Mira Čukar. Seminari su dar sedi i site žurci vam gledamo. Završuje seminar, da vidim kad ti se krize patkana. Znaš kaj je patkana? Da. Tezar je беше brzo. Ама викаме пар patkana. Kaj patkana? Neće be. Wow.